E, mi smo već počeli da pričamo. Dakle, danas sa osmehom na licu. Verujem da pre dva dana nije bilo tako. Pitanje je šta je nateralo Jordanca na incident koji je izazvao u avionu Lufthansa na letu od Frankfurta do Beograda. I to će utvrditi istraga. I trebalo bi danas da bude saslušan u trećem osnovnom tužilaštvu. Međutim, pitanje je hoće li izaći pred tužioca s obzirom na teško psihičko stanje u kojem se nalazi. Da li se na tom letu odvijala prava drama kao što su preneli mediji? Šta se zaista dogodilo? O tome kakve su procedure u vazduhoplovstvu kada se dešavaju neprijatne situacije, to je tema o kojoj ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Ovde je Milan Mirković i Aleksej Rastvorev. Tako? Rastvorc. Dobro jutro i dobrodošli. Oni su ljudi koji su bili, već ih znate, heroji. Heroji Srbije. I sa nama je Petar Vojinović, urednik vazduhoplovnog portala Tango Six. Dobro jutro i dobrodošli. I ono što, o čemu se juče pričalo, videli smo pravu dramu, pa se onda tu i pisalo i pričalo, ali nekako mi se čini da ste vi ipak juče otklonili sve nedoumice oko toga šta se zapravo u tom avionu desilo. Evo, mene interesuje, dakle, ulazite u avion, zna se kako izgleda kada igrači nekog, bilo kog sportskog društva ulaze u avion, vi ste uvijek dobro raspoloženi, uvijek volite da se družite, da se šalite, pravite jednu posebnu energiju. Dakle, koji je moment kada vi primećujete da je u avionu problem? I šta je to što je vama toliko odvuklo pažnju? Jer moralo je nešto baš ozbiljno da vam odvuče pažnju sa vašeg druženja u avionu. Ću ja prvi. Može? Pošto sam ja ušao u poslednjoj grupi u avion, pošto su nas autobusi dovozili do aviona, znači pri samom ulazku primećujete čoveka koji sedi u kapi, u rukavicama, u kaputu, sedi u avionu. Znači, odmah vam ima bradu, odmah vam zapadne za oko, tako neka situacija. Ali kažete sami sebi, nemoj tako da sudiš o ljudima. Ne, da, vidite, ne? Sigurno ne, ali danas, ovo današnje vreme, gledamo ovo što nam se dešava u svetu, pre mjesec i po dana je oboren ruski avion. Yes. Znači, odmah vi morate da gledate s kim letite, ko je tu kod vas, ko sedi pored vas, tako ja iskreno razmišljam. Pa znate što, ja razmišljam, ali onda kad i meni se to desilo pre neki dan da sam pogledala osobu do onako malo dalje u avionu, vrlo slično izgledala je tako, muška osoba, i onda sam rekla pa nemoj da sudiš tako o ljudima. Ja sebi nisam to rekao, pošto možda je to nešto malo pogrešno, nešto se kasnije čak i desilo, ali vi vidite čoveka i čudno gleda, čudno smeška se. Kome se smeška? Pa, svima, sam sebi. Svima, sam sebi. Ali, sedi sam, je li tako? Ne, sedeo je između dva čoveka, ali Aleks je ušao pre mene. Ja pa je, ušao u pjeru da je on na početak počnuo čudne neke stvari raditi. On šetao po avionu, ništa na jedno mjesto, sedmi na drugo, ništa traže. Tako izgledao mala, ne znam, neka jedna smijevka oči takvi. Posle on došao pa pričao sa stjuardom. Ja pogledao on sve. I zaboravili to. A poslije, za jedan sat leta, to počnjela ovo gluposti se radi. Da, koliko je prošlo od početka leta? Jedno 40 minuta je prošlo. A on je za to vreme tako šetao, sedeo? Ne. On je sedeo svo vreme posle toga. On je samo pri ulazku u avion menjao mesta, stjuardesa ga opomenuo, ali imate tu kartu za to mesto, sedite na svoje mesto, oni su ga stavili na svoje mesto. I kako se on ponašao kada je stjuardesa to rekla? On je bio pristojan, jel seo je na to mesto? Pristojan, ali ja to nisam vidio, ja sam ga već zatekao na njegovo mesto. Ja isto zaspao tako, a posle je... I posle 40-ak minuta? Još samo jednu stvar da kažem, da on pokušavao da započe razgovor sa 3-4 čoveka, čak sa našim predsjednikom, postavimo par nekih pitanja totalno nevezanih jedno za drugim, ono u kontinuitetu, pet pitanja iz bombardovoga, čovjek rekao nemojte, molim vas, umoran sam, idem iz sporta, nisam raspoložen za priču, i tu se njihova konverzacija završila. E sad, posle nekih 45 minuta leta, jedan moj igrač ispred mene, ja igram igricu, slušam muziku, pokušavam da nekada, da drema malo, da skratite to vreme, jedan igrač ispred mene, viče mi treneru, onaj čovjek hoće da otvori vrata od aviona. A on je sedeo na onim emergency, da, exit, sedeo je tamo, i u tom momentu vaša pažnja ide na to, jer to je taj čovjek koga sam ja primetio. Ja nikom nisam ništa rekao, ej, ovaj je sumnjiv ili taj će nešto da uradi. Znači, to je nešto moje što sam ja primetio i to je ostalo kod mene. I sad,
posle toga, znači samo fokus, pažnja ide tamo na tog čoveka. Samo mi objasnite, kada vam kaže igrač, trener hoće da čovjek otvori vrata, dakle on u tom momentu radi šta, ili on otvara, on stoji ili... Ne, saslušajte me sada, znači ja nisam video, ja sam, znači on kad je to meni rekao, moj odgovor je bio, ma kakva vrata da otvori, to je nemoguće, na ovoj visini, pod pritisak, nema šanse, u ostalom imaju dva čoveka pored njega, ne vjerujem da će tako nešto sprečiti ga. Ali od tad, znači, od tog našeg razgova već su počeli čovjek i žena koji su sedeli sa tim mojim igračem ispred. Oni su već počeli se komešati ljudi da pričaju šta, ko šta, ko zna šta ima. A vi znate šta on radi u tom trenutku? U tom trenutku ja pitam je li to onaj sa kapom, ne vidim kapu. On kaže ne, skinuo je kapu, to je onaj ćelavi. I od tad ja gledam tam. U jednom momentu, posle jednom 5 minuta, on stvarno ovako diže ruku i pokuša da dohvaća onu kvačicu. Kvačicu što ima na vratima. I dečko koji sedi pored njega ga udari po ruci. I znači, sad vi već definitivno ste svesni... Već već je incident, jel? Nema incidenta. Posle došao steward i kaže, treba neka pomoć. Nema incidenta. Neki momci neki, zato što neki tamo će raditi glupostima. I sad u tom momentu, posle jednog 20 sekunde, pojavio se steward, to pominje ga za ponašanje. I pošto smo... On je odmah tu iza, ja sam na prolazu. Dakle, on je pokušao da otvori kao ta vrata, ali nije uspeo. Ili on više pravi predstavu. I da je uspeo, ne bi mogao da ih otvori. Znači, mi smo svesni toga. Ali definitivno on nešto radi. Nešto se deša u avionu. To znači, nije više da svi sedimo, da je mirno, da spavamo, da nema nikakvih problema kao što bi trebalo. Već je neka neprijatnost uradila. I Stuart, kako je njega opomenuo, dolazi tu kod mene i kaže, pošto je primetio da su mi se uniformisani, malo krupni, i verovatno je pretpostavio da mi možemo da mu pomognemo. Zatražio je pomoć od nas, rekao je momci treba nam pomoć, treba mi dva snažna čoveka. Ko je ustao? Ja sam pokazao na njega, pošto sam rekao evo može Aleksej, i on je rekao i vi, da pođem sa njim. Dolazili je tamo. On ne priča engleski malo, pa onda zbog komunikacije, i odveo nas je u biznis klasu. I objasnio nam je kakva je procedura. Što treba raditi. Da čovjek pravi problem, da ako bude bilo potrebe za nekim fizički, ako ne bude teo da sluša, da moramo fizički da ga savlada. Kako? Mislim, da mu šta uradite? Pa ne znam, verovatno da ga uhvatimo i da ga dovedemo u biznis. Da, ovo neke plastične kesu su tamo, lisice neke plastične. Znači, postoje neke lisice, jel? Ja pretpostavljam, pošto on dono nama negde poslije, kad su mi njega smestili u biznis klasu, u stvari on se sam smestio. Čekajte, nemojte da mi preskačete delove. Ne preskačevamo ove ništa. Taj deo gde su potrebni veliki momci, dakle, izgleda tako što vi prvo odete na razgovor. On je nas odveo, znači, u biznis klasu, objasnio šta ćemo da radimo, zatražit će njega pasoš i zamolit će ga da pređe u biznis klasu gde su mi napravili za njega već mesto, da ga stavimo do prozora i da mi sednemo, da on više ne može... U tom trenutku taj čovjek sve vreme stoji pored tih vrata, je li tako? Ma ne stoji, sedi. Sedi, dobro, okej, sedi. Dobro. I vi dolazite? Mi dolazimo. Je li on miran ili i dalje... Ne, on je miran. Slonimo tog čoveka, jednog što je sedao pored njega, do prolaza, ako slučajno nešto bude trebalo. Ja sam stao ovdje odmah pored sedišta nazad. Ja preko puta. Da, on je preko puta stao za svaki slučaj i čovjek je od njega zatražio pasoš. Taj čovjek Jordanac, on kaže, odnosno Amerikanac, ne znam ni šta je, pošto ima američki pasoš. Daje mu pasoš, ali kaže, zbog čega sve ovo? Stuart kaže, moram da vas identifikujem, dajte mi pasoš, takva je procedura. Uzimam u pasoš i pošto on iz džepa, kako je izvadio, držimo neke dve, tri tako neke plastike, kao liče kartice ili ne znam nešta. Ja vidim da je na arapskom, ali uopšte ne razmišljam da on može da bude Arapin ili nešto, pošto on ima američki pasoš. I on mu kaže, ne, ne, tu crvenu, hoću tu zelenu. I ovaj kao, daje mu tu crvenu, a čovjek perfektno priča američki, engleski, znači to je, baš se primeti. I kaže, ne, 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 i hoću ovu zelenu i uzme mu tu zelenu iz ruke. Tu kao, da li je to neka njihova lična karta ili šta ja, to već ne ulazim. I zamoli ga da pređe napred u biznis klasu. Njegovo pitanje je bilo zbog čega sve ovo, zašto, ali kao počeću. I znači on je krenuo za njim, Stuart napred, on za njim i tu smo bili, ja i Aleksej iza, za svaki slučaj, ako nešto on pokuša, čovjek nas se zamoli da mu pomogne. Ali nije. Nije. Dobro, hvala Bogu. Dakle, da otklonimo sve one nedoumice koje smo juče imali tokom dana. Dakle, taj čovjek nije potrčao ka kokpitu da otvori vrata, da izbaci pilota. Pa da je hteo, mi mu ne bi dozvolili. Mi smo u suštini bili zbog tih stvari. Nije, je li klicao Allahu? Nije spomenuo.
Ni spomenuo. Možda drugi ljudi ništa... Nije ni spomenuo. Možda neko drugi nešto video, čuo. Ja to nisam stvarno. Mi smo svi našim izdjelama... Dobro, nije bilo nikakvih tih pokliča... Ništa. Ništa, dobro, dakle. Samo pokušao stanova. Da, sad kad su mi došli tamo, tu gde smo ga smestili, stavili smo ga do prozora, jedno mesto prazno, ja sam seo, Aleksej se ovde sa moje leve strane, na prvo sedište. I Stuart je rekao da taj čovek, da mu ne smemo dozvoliti da on ustane više sa svog mesta ili ako nešto pokuša da pođe negdje, da ne smemo da mu damo. Tako završili ste vi u business klasi. Da, dobro, malo da se nasmemo, zato što nije uopšte u avionu ste, dakle, ko je još klaustrofobičan, možda bude užasno nezgodno. Ja mislim da u tim situacijama čovjeku svašta prođe kroz glavu, ali u suštini ostali smo mirni, pribrani, ne znam, nismo se nešto... Ali ga neko pretresao da vidi da li ima neko oružje? A ko ima pravo da ga pretresao? Pa znam, niko, zato vas i pitam. Ja mislim da ja nemam prava... Stuart to nije uradio, je li tako? Nije, ne znam, i da li ima prava. Nama je čovjek rekao, Stuart, da imamo prava da upotrebimo fizičku silu samo ako on prvi počne. Do tada nemamo. Koliko traje sve ukupno let do Frankfurta? Pa ja mislim negdje oko sat i pol. Mi smo poletili u 10:40, možda malo zakasnili, sleteli smo u 12:40. Znači to se odužilo. Na pola se desilo. I do kraja leta je čovjek bio miran. Nije, ustao je. Tri puta on pokušao da ustane, ja sam odmah ustao i vratio ga nazad na mesto. Tako da mu nismo dozvolili, ali bez nekih fizičkih... Kako, samo stanete? Da, on ustane, krene, ja ustanem odmah i kažem, molim te, sedi dole, budi miran, on viče zašto, ja kažem, samo budi miran i ne pite me ništa. Pokušao je da sa mnom da neku konverzaciju uspostavi, ja nisam želeo. Zato što, eto, mislio sam da je tako bolje. Dobro. Ajde sad da vidimo iz vašeg ugla. Kakva je procedura kada se desi bilo koja vrsta neprijatne situacije u avionu? Dakle, desi se da, evo, da krenemo od početka. Čovek prvo šeta na početku dok još aviona nije poleteo. Hoće da sedne ovde, hoće da sedne tamo. Je li to nešto što putnik sme da radi, što je dozvoljeno? Je li postoji to u nekim, je li postoji neka pravila, neke procedure, šta sme u avionu da se, da rade potreći? Dakle, apsolutno je dozvoljeno, čovjek je bio samo malo ekstremnije, kažemo, anksiozan, što, naravno, u periodu poslije 11. septembra svima je, ajde da kažemo, to je možda i obaveza da svi to malo striktnije gledaju, da budu na oprezu, ali aviokompanija, to je kabinsko osoblje u ovom slučaju, to je cabin senior purser koji je upravljao ovom situacijom, je čak hendlovao celu situaciju da u principu nije bilo ni da ni ostatak putnika možda nije primetio do kraja šta se dogodilo. Naš kolega je, jedan novinar je to i prespavao čak. Robert Čoban, da. Mi smo ga zvali u emisiju, ali on kaže, pa stvarno sramota bi bilo da ja dođem da pričam, ja sam prespavao. Nije to baš bilo tako kao što piše novinar. Da je bilo tog, tih nekih, ajmo kažemo, ekstremnih manifestacija koje mogu da se povežu sa terorizmom, naravno da bi to sve bilo drugačije. Ovdje smo jednostavno imali da prilikom sletanja je neko od putnika, to smo mi posle rekonstruisali, objavio post na Facebooku gde je on isto protumačio šta se događalo i on je verovatno iz neke daljine ili pogrešne percepcije celog događaja pomenuo taj deo oko Alaha i onda smo dobili terorizam, Alah i sve to. Pa da, da, američke kontraobaveštene službe ispituju da li on ima veze sa ISIS-om i tako dalje. Koja je već prerastao malo opasnije, ajde da kažemo, te medijske problema, ali da ne idemo sad u to. Što tiče procedura, dakle, on je kod tog emergency exit, to je izlaza u slučaju opasnosti, pokušao da, znači nije ni uspeo da povuče tu ručicu, sve i da je uspeo, on ne bi mogao da je aktivira. Postoji razlika između tih vrata i vrata koji ulaze u putničku kabinu. Ova vrata, nevezano za presurizaciju, to jest za... pošto avion kada leti, dakle, pritisak mora biti, on je obično veći, mnogo veći nego spolja kad ste na većoj visini. Dakle, i jednostavno postoji zaštita da čak i ako avion nije presurizovan, ta vrata nikako ne mogu da se otvore. A kako se ta vrata inače otvaraju? Dakle, jedino... Mislim, ne daj Bože! Dakle, jedino kada je letelica na zemlji.
da vidimo sada u detalje, dakle... Dobro, u vazduhu ne mogu ta vrata da se apsolutno. Čak ni ona gde putnici ulaze, postoji, dakle, u stvari tehnički, ona mogu da krenu da se odbravljuju, ali zbog razlike u pritisku, pošto je sekvenca njihovog otvaranja da one malo trebalo bi na unutra da krenu pa onda da izađu, jednostavno fizički je nemoguće da se ona pomere. Dakle, trebalo bi sila od, ne znam, 50 ljudi da tu radi. Dakle, i da je taj čovek tu oko vrata i pokušava da ih otvori, ne bi mogao. Sljedeća, da kažemo, crna situacija je da pokuša nešto da uđe, dakle, u kokpit. Opet, posle 11. septembra svi avioni, možemo da kažemo i globalno, imaju posebno ojačana, fizički ojačana vrata. Ista avio kompanija, isti avion je pre nekoliko meseci imao onu tragediju kada je kopilot odlučio da se jeli, ubije i da i imali smo onu tragediju. Tada je prekršen jedan deo te procedure jer je to urađeno iznutra, ali ne postoji apsolutno fizički način da bilo kakav putnik sa bilo kakvim predmetom koji se nalazi u avionu probije ta vrata. Dobra, sad kad ste pomenuli taj avion Germanwingsa, 150 putnika i više je poginulo tom prilikom, jesu li se od tada promenile procedure i u kokpitu samom ili ne? Jesu. Možemo reći da sve aviokompanije globalno dobiju ajde da kažemo neki update oko toga šta se dogodilo. Dakle, rezultat istrage je tačno utvrdio šta se desilo i oni tada nisu poštovali proceduru da pilot ni jednom trenutku ne smije ostati sam u kokpitu. Ali da shvatimo na ovaj slučaj, dakle, jednostavno postoji način da kabinsko osoblje, to jest stjuard i stjuardese, otvore vrata kokpita, dakle, posebno šifrom. A, dobro, znači postoji. Ali da sada to ne pričamo javno, jel, i da to uopšte nije poenta. Jednostavno, nikada, tako je sistem dizajniran da je to nemoguće. Dakle, vazduhoplovstvo je, to je takozvani taj fail-safe princip, dakle, uvek postoji dupli ili trodupli sistem bezbednosti u svakom segmentu, dakle, da li je to ulazak putnika u avion, dakle, oni pomenuli ste oružje, dakle, taj aerodrom je jedan od, ajde da kažemo, najbezbednijih možda aerodroma na planeti, kao recimo i naš. Dakle, tu postoje skeneri za metal. Dobro, mislite da ne bi mogao da ima ništa. Čak i aerodrom Beograd ima skenere za eksplozive u tečnosti, za tragove eksploziva u čekaonicama. Dakle, jednostavno je nemoguće da bilo sluditi, ali čak i kad bi imali, onda je kokpit apsolutno bezbedan i to ne može. Ovo mi se učinilo jako interesantnim. Dakle, pozvao ih je Perser na razgovor, imao je neke kese i tu su možda bile lisice. Dakle, da li postoji nešto u avionu čime bi mogao da se savlada neki eventualno agresivan put? Oružje nije dozvoljeno u avionu. Pa dobro, pitala sam nešto. Dakle, ali, ne, pa ne postoji. Dakle, pa te lisice, jel postoji? Mogu ja da kažem samo negdje kad smo mi njega tu smestili, čovjek je došao do nas, pošto smo nas već sedeli jedan preko puta drugog, donao je jedan paket, odnosno jednu kesicu i kao kutija za prvu pomoć, ali nije bilo te veličine, nego manje. I rekao mi je, ovo je za u slučaju da treba da ga savladamo, da krene, da mu vežemo ruke na leđa. Ja pretpostavljam da su to one plastične lisice. To su plastične one lisice. Što se zatežu. Tako je. Ali to je tek kad ga savladate. Kad ga savladate, da. Ja mislim da je samo to bilo i ništa više. Nemate nikakvo oružje jer to bi bilo nebezbedno. Dakle, nije dozvoljeno nositi bilo šta što može da ugrozi, ajde da kažemo, i strukturu letelice ili ljude. Dobro, molim vas, za kraj, nemački avion 130 putnika juče prinudno sleta u Budimpeštu zbog dojave o podmetnutoj bombi. Onda je policija pretražila avion i saopštili su da je dojava bila lažna. Koja je procedura u takvim situacijama? Sve češće slušamo upravo vest da je avion prinudno sleteo, pa zbog ne znam čega, ovog puta dojava o podmetnutoj bombi. To je dobra stvar i dobra vest. Dakle, da je sada zbog velike opasnosti od globalnog terorizma, zbog bilo kakvih da li šala ili ne, dakle, lažno prijavljenih bombi, se uvijek u takvim slučajevima, dakle, avion proglašava hitnu situaciju i kao što ovdje nije bilo slučaj, to jest mi bi to znali, jer je praćenje aviona u realnom vremenu sada nam to omogućava, da ovdje to recimo nije bio slučaj. Oni su u ovom slučaju jednostavno dobili tu informaciju, kontrola letenja ih je obavestila, sklonila sav saobraćaj da oni što pre mogu da slete,
zemaljske bezbednosne službe su ih čekale, tako da je poenta svega je da je osjetljivost sada neverovatna i ukoliko imate tu veoma glupu ideju da javite da je negde postavljena bomba, to vam može... Slušajte skroz... Vesti jutra. Vesti jutra glasi, avion francuske kompanije Air France na letu AF-83 San Francisco ka Parizu prinudno je sletao na aerodrom u Montrealu zbog dojave o bombi. Znači, to nema prinudnog sletanja, to je rutinsko sletanje u samo drugačijim uslovima, to jest u hitnim uslovima da avion logično što pre sleti i to se apsolutno ne razlikuje, čak i putnici to skoro i da ne primećuju. Kao i ovde, jer je posada u svakom trenutku čak i održavala, ajde da kažemo, i avion je sleteo 15 minuta zakašnjenja. Dakle, jednostavno su oni održali celu tu rutinu, ajde da kažemo, udobnost putnika koliko su mogli. Dakle, samo su ga izolovali, pozvali dva, da kažemo, snažnija čoveka, kao što kada sedete na onom emergency prolazu, kada vas stewardesa pita da li ste sposobni u slučaju prirodnog sletanja da sklonite, da izvučete tu ručicu. Ta vrata, povučete tu ručicu. Tako kabinska osoba identifikuje ljude koji bi mogli da pomognu i jednostavno su čisto izbog, ajde da kažemo, nekomfora, ali ne uznemiravanja drugih putnika, oni samo njega sproveli u biznesu. CNN samo podseća da su prošlog meseca dva aviona Air France na letovima iz Amerike za Pariz skrenuta sa rute zbog latničnih pretnji bombama. U toku je trenutno grupama izlazak putnika s obzirom da se u avionu nalazi 231 putnik i 15 članova posade. E dobro, mnogo vam hvala na gostovanju i hvala na celoj ovoj priči. Mene, znači što me interesuje? Kad ćete vi kod predsjednika zbog rukometa? Kad ćemo mi? Kod predsjednika zbog rukometa. Pa nadam se već sledeće godine. Nadam se već sledeće godine, da. Da. To je nešto što ćemo mi da čekamo. I mi bi volili da smo više zbog sporta na televiziji i da nas svi zovu da nas interesuju zbog nekih dobrih rezultata, kao što smo mi, na primjer, ove godine kao jedini predstavnici srpski izborili za prvaka Srbije do godine direktno učešće u Ligi šampiona sa osvojenih 4 boda, što nam je bio cilj ove godine, gde smo se borili sa klubovima koji imaju mnogo veće budžete i po 12-13 miliona eura su budžeti, a mi smo s nekim skromnim budžetom, neću reći ovde koliki je smešan, ipak uspeli da izvorimo 4 boda. Kako nije priča? Pa mislim da smo tu na neki način više junaci nego u ovoj situaciji. Mada opet i ovo nije bilo, bilo je onako dosta stresno za nas, sve to novo, vi niste spremni na to, ali... A bar nije bilo dosta. Iskreno vam kažem, tih 50 minuta je bilo jako, jako dugo. Jer on je se non stop i ponašao se nekontrolisano. Imao je svašta radio i stiskuje ruke i u jednom momentu on rekao vam pravom something. Kome šta, ne znam. Otvorio je kaput, gurno je ruku u kaput. Mi smo non stop bili spremni. 50 minuta ste vi spremni da skočite na čoveka. Da je izvadio telefon, ja sam siguran da bi mu oteli iz ruke. Jer meni je Alek Stanovi ko, ajde da ga vežemo, ajde da ga vežemo. E on je non stop imao, vadio iz džepova nešto, znači, stvarno nije bilo prijatno. Bez obzira na ovo, ja sam za to da se to spusti, mi smo u našim izjavama bili jako korektni, od policije do dalje, rekli smo da nikad nije spomenuo Alaha, da nema govora o terorizmu. Nažalost, ovo je jedan Facebook post jednog od putnika koji je inspirisao prva pisanja medija koja su potpunosti bila netačna. Da, i u stvari šta sad mi radimo, mi to u stvari demantujemo već 2 dana. Blic je juče objavio simulaciju kako smo se mi borili sa njim, kako sam ga ja uhvatio za vrat i ne znam, mislim, ali vi ne znate šta pričaju ostali putnici, ali neko je nešto vidio, neko je nešto čuo, ali u suštini ja mislim da pola, više od pola aviona nije imalo pojma o čemu se radi. Naš trener je sedeo nazad u zadnjem redu dok nije sleteo, dok nije video šta nisu imali pojma ljudi. A vi ste mu i prepričavali? E, baš bukvalno tako. Ali dobra poučna priča da svi budu oprezni, da budu u pojačanom gardu, dakle, jer jednostavno u tim slučajevima, u avionu, jednostavno nema mesta razmišljanju, bolje da se razmišlja i analizira kad se sleti. Tako je. I uvek poštujte uputstva posade, dakle, koja će uvek biti par sekundi ispred vas i... Da. Jednostavno, bit će sve u redu. E, nadamo se da neće biti potrebno uopšte da poštujemo bilo koje instrukcije, zato što ćemo da radimo sve onako kako bi trebalo. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam što ste nazvali. Svaka vam čast. Trebalo je hrabrosti za to. Hvala vam mnogo što ste bili ovde. Idemo na vesti.